Znači, ovde ima neka pravila koje ja nisam znao, niti su negde napisane, ali pročitat ću. Neophodno je da još jednom i vama i vođi napomenemo da pismo i saopštenja velikog šefa nisu nikakva šala i da se ne može tako obhoditi prema njima. Vođa, pretpostavljamo da ti misliš da je jako smešno i duhovito menjati tekst pisma, izmišljati šta je napisano i praviti šale na račun onog što veliki šef želi da saopšti. Nažalost, morat ćemo da te razočaramo, to uopšte nije duhovito, vama jeste, i osim što nije duhovito, nije dozvoljeno, što nisam znao. Osim toga, strogo je zabranjeno otvarati kovertu i čitati pismo pre nego što se svi okupite, čak i u sebi. Pa ljudi, jeste čitali vi pravilnik? Čak i u sebi, ja nisam to video. Čak i u sebi, a posebno naglas pojedinim zadrugarima. Dakle, koverta se prvi put otvara kada se svi okupite za stolom i tad i vođa i svi zadrugari prvi put čuju tekst pisma. Zabranjeno je da zadrugar koji uzme kovertu iz sandučeta odmah otvori i pročita je preostalih, što realno niko nije znao. Za velikog šefa svi ste isti i svi morate biti ravnopravni, pa tako svi imate pravo da u istom trenutku saznate šta veliki šef želi da saopšti. Ni jedan vođa, niti bilo ko drugi nema pravo da preostalih sazna sadržaj pisma. Ovo sam ja kriv i šta sad vam kažem, eto. Uzdravlje vam bilo, nastavite vaše aktivnosti. Ortodoks. Adriana, ima? Ima ekstra. Možemo i